Velika akcija sređivanja zelenih površina u gradu počela je sadnjom drvoreda. Oko 90 stabala biće posađeno u toku prolećne sadnje ulicama Save Kovačevića, Danila Kiša i Kapetana Karanovića. Nada Avžner, zamenik direktora javnog preduzeća Komunalac, kaže da je pojačan intenzitet radova na ulepšavanju grada jer smatraju da je Pirotu potrebno više zelenila i uređenih javnih površina. Radi se o sadnji kuglastog jasena i ukrasne šljive, prinos pisardija, i imamo još jarebiku sorbusa u kupariju koja se pokazala, sve ovo drveće se pokazalo dobro i primereno za gradske uslove, znači ima sve predispozicije da može da opstane u gradu gde je i dim i pršina, gde podnosi zimske uslove, ne potkopava, nema alergijske reakcije. Ostali prolećni radovi počeli su pre nekoliko dana. Jedan od njih je i sadnja cveća. Mi smo već na vreme vršili tretiranje travnatih površina, znači prvo prolećno češljanje, pa onda prvo košenje smo imali juče. Tretirali smo travnjake i određenim preparatima za prihranu, za pospešivanje. Oprašili smo cvetni rasad, dopunili, sutra nastavljamo sa dopunom cvetnog rasada. Imamo novinu nekih lepih ruža stablašica koje smo zasadili u parku Gradiću, u centru, u parku Kej, i one su zaista prekrasne i nadam se da će doprineti da nam grad bude interesantniji i lepši i u svakom slučaju vidljiviji na onaj najlepši način. Vrednost zasada na ove tri lokacije je oko 500.000 dinara.